Ćeš ovdje na poslužavnik i napolje da skoči. Ovdje, evo. Pa, bilo je ladnoće, malo. Ajde ti možeš malo dati, ovo. Malo ću malo. Ne, dečko, evo, dečko. Ne, to je daleko, to je specijalno više. Droga. Dobro došao. Bolje te našao. A šta je to, neki led? To je, možeš ti. Rakijet. Nije to rakijet, to ti je... Smeju tvoji djeca. Daj mu malo. Češ da vidneš? A vidiš. Što? Utete samo pogrešno. Neće se Pustila si ovo. Probuskultacije, peno od piva jednom, šlogiraš. Evo, ko će sa mnom da nazdravi? A ja ne smijem pijem lekove neke. A ja pijem lekove. Ovo je lek. Kako je to lek? To više rakije. Nije to rakije. To je od više vrsta trava. Da. Gorski list. Gorki list. Gorki list. Da, patentirano. I tu ima svega i svačega. Lepo miriše. Evo jedna. Samo malo. Ja sam napravio neki lek za rane, nabrao kuhara i koristio onaj prah. To je za treba, za probavu, za... A, to je za probavu onda? Da, to je specijalno, to je liker. Da, neće mi meni ništa da se desi. To će ovo posljedno češimo. Neće ne bi ništa desilo da se popiju. To je ima pelina, ima... Znači to nema mnogo alkohola, samo... A svi to cene. Evo da nije. Nema puno alkohola, ali je dobro. Hoćeš još malo? Evo, tu je... imamo ovaj specialitet. To je od kupina, vino. To je za krvnu sliku. To treba da pijemo isto sad kad smo stari. A šta je to? To je ekstra kupine. Voća, Ajde ti to. Daj, Andi. Hoćeš ti da probaš? Imaš ovdje čašu? Hoćeš da dam? Pa ima za njega čaša. Neće ništa. Ne. Malo A kakvog je ukusa? Kao neki sok, on nam kiselo, da. Ajde. Nije slažio. Ajde lizni malo. Opa. To je dobro. Vino, Ajde probajmo. Vino sam ga kupio. Ali ovo nisi, ovo je specijalno. Ovo je... Adusočko. Popiti sve, bako. Dobro. A šta je to? Tako si pije. No, malo da to što radiš, moraš da crnu sliku. Da imaš krvnu sliku. Jeste. Da se naradio malo. Ja sam te naradio. Ovo posao. Još jednom kratko podsjećam Pa, da SMS-om možete glasati na vašeg favorita. Malo je gorko, ali... Putem poruke, kucajte glas, redni broj statičara i poruku pošaljite na broj 48200. To je podloga. A sada nam dolazi Pokažem i on. Srce može da radi bolje i ovako da usvajamo kiseonik. Ovo snima sve. Pa ne sve. Sve se uključilo da snimak. Da čujemo, imamo i toniti. A šta, ne snima? Hoću da postavljam večer. Možemo ovo narediti. Šta je ovo? A što ti je